3. juna navršit će se godinu dana od kako sam dobio moždani udar i mislim da, i ne samo ja, već i doktori, fizioterapeuti, svi kažu da su iznenađeni mojim stanjem, tempom i brzinom mog oporavka. Nedostaje mi deo kosti lobanje. Tamo imam samo kosu, kožu i ispod nje moždanu tečnost. Otkako koristim C-peptid, moje glavobolje potpuno nestanu do 17 ili 18 sati naveče. Od prijema u bolnicu, zahvaljujući mom doktoru, imao sam plastičnu operaciju na lobanji. Mogu da kažem da počinjem da vraćam svoju ličnost od pre moždanog udara, kako fizički, tako i mentalno, tako da je C-peptid imao dobar uticaj na mene. Drago mi je što sam ga otkrio i što ga koristim. Moja fina motorika i fini pokreti funkcionišu mnogo bolje, a i ruke i noge takođe. Šetam svoje kučiće 1,5 do 2 km dnevno i to je sasvim u redu, možemo komotno da hodamo svaki dan. I moj doktor je bio iznenađen kada sam se vratio na odeljenje za plastičnu hirurgiju. Bio je zapanjen kako dobro pomeram levu, pogođenu stranu, jer to nije karakteristično za ovo stanje. Osjećam se mnogo bolje. Posle plastične operacije lobanje sada mogu da treniram, obično koristim C-peptid pre fitness treninga. U svakom slučaju, moj doktor je upitao čemu možemo zahvaliti na ovom brzom oporavku. Pomenuo sam da koristim C-peptid. Sada mogu da kažem da koristim pola godine, gotovo svakodnevno. Kada sam se vratio na odeljenje za plastičnu hirurgiju, doktor je rekao da moram da sačekam najmanje 1,5 dana do vađenja šavova. Bilo je zanimljivo, a bio je iznenađen da može da izvadi šavove iz rane nakon samo 3 dana, možda zbog C-peptida. Dakle, stanje rane je bilo vrlo brzo napredovalo. Veliki ožiljak je mnogo bolje i mnogo brže zarastao. Govorimo o 2,5 do 3 sata hirurške intervencije. To nije mala operacija. Ako se dobro sećam, možda mi je u glavu stavljeno 45 šavova, ipak trebalo je 3 dana da rana zaraste, toliko da su šavovi mogli da se uklone. To je bilo moguće nakon 3 dana. Bili su iznenađeni. Trenutno ne poznaju razlog koji je mogao da izazove ovako brz napredak kako u mojoj rehabilitaciji, tako i u zarastanju rana. Oni nemaju odgovore. Znam odgovor na to i rekao sam im. Iako sam primetio da su možda bili malo skeptični prema tome, ali mislim da je moj primer živi primer kako to funkcioniše. Telo se oporavlja mnogo brže. Sokkal gyorsabban regenerálódik a szervezet. Upotreba proinsulinskog C-peptida pokazuje da ako se nivo upale u mozgu smanji i mozak pripremi za oporavak, proces rehabilitacije kod pacijenata sa moždanim udarom može biti ubrzan. Proinsulinski C-peptid je također u stanju da kroz regulaciju ćelijske skeletne strukture poveća aktivnost postojećih moždanih matičnih ćelija. Ove ćelije su sposobne da poprave oštećenje moždane funkcije. Efekat proinsulinskog C-peptida na rehabilitaciju i zarastanje rana nije privremen, već trajan. Na kraju godine sam morao da se dosta angažujem na poslu i da aktivno učestvujem u njemu. Imamo poslastičarnicu, pekaru. Kraj godine je za nas vrlo naporan period. Morali smo da napravimo 100 tradicionalnih štrudli. Mislim da sam zaista dao dobar svoj udeo u ovome.
Merio sam nadeve za 100 štrudli i trudio sam se da koristim svoju pogođenu stranu. Nastojao sam da prskam C-peptid svakodnevno, u 9 sati ujutru i u 3 sata popodne. Mogao sam da obavljam svoj posao i svoje svakodnevne obaveze. Jednog dana sam zaboravio da prskam u 9 sati ujutro, ali sam shvatio da još uvek mogu da radim i iste one zadatke kao pre. Tada sam pomislio, šta ako ga ne prskam? Plašio sam se da je kao kod asmatičara. Ako neko počne da koristi sprej za astmu, navikne se i ne može da živi bez njega. Embernek el kell kezdeni fújni az aszma elleni sprayvel, hogy hozzászokik a szervezet, és csak avval tud létezni. Én féltem attól, hogyha a szervezetem hozzászokik a C-peptidhez. Plašio sam se da ću, ako se moje telo navikne na C-peptid, moći da radim svoj posao i da živim svoj život samo uz njegovu upotrebu. Bilo mi je veliko zadovoljstvo kada sam shvatio da nije neophodno svakodnevno koristiti C-peptid, bar ne zbog fine motorike. Da bi proširio sve mogućnosti opterećenja, još uvek moram da ga koristim. Ali uveren sam da ću, baš kao i u slučaju finih pokreta, dostići određeni nivo i moje telo će se oporaviti. I moći ću da se nosim sa velikim opterećenjima kao nekada. Imam malu teretanu u koju idem 2 ili 3 puta nedeljno i trudim se da svoje telo napregnem koliko god je to moguće. Sada obično idem tamo. Obično prskam C-peptid kad znam da ću raditi zaista naporan fizički trening. Primetio sam da ako se spustim u teretanu bez prskanja i započnem trening, posle sati počnem da se umaram. Međutim, kada koristim C-peptid, mogu da odradim 2 ili 2,5 sata teškog treninga. Mislim i rekao bih da je upotreba C-peptida povećala moju sposobnost i produžila za najmanje sat vremena moju sposobnost opterećenja pri radu. Én azt gondolom és azt mondom, hogy legalább 1 óra hosszával kitolta a terhelhetőségem határát a C-peptid alkalmazása. Informacije objavljene na ovoj web stranici nisu ispitane od strane Zavoda za kontrolu hrane i lekova ili bilo koje druge zdravstvene komisije. Ne nameravamo da postavimo dijagnozu, vršimo tretman, lečimo ili da sprečimo bilo koju bolest. Informacije podeljene na ovoj web stranici služe isključivo u obrazovne svrhe. Uvek se posavetujte sa lekarom, posebno ako ste trudni, dojite, uzimate lekove ili imate postojeću bolest.